Singi Lumba i drvo čarobnih olovaka. Jednog čudnog popodneva, devojčica Singi Lumba je sedela za svojim stolom i pokušavala da uradi domaći zadatak. Tema je bila slobodna, ali Singi jednostavno nije znala šta da nacrta. "Ništa mi ne pada na pamet," vajkala se. Razmišljala je, mučila se, zurila u prazan papir. Sve je bilo uzalud. Nijedna olovka u boji nije bila od koristi. Ali baš kada se umorila i kada je se pridremalo, pogledala je kroz prozor i primetila nekoga u parku. Oho, ko bi to mogao da bude? Brzo istrčala napolje da proveri ko se to krije iza drveta. Singi je ugledala nasmejanog dečaka sa malim krilima. "Ko si ti?" upitala ga je. "Ja sam Filippo Bibi, dečak sa planete plavih oblaka. Došao sam da ti pomognem jer si vredna devojčica." Ona se nasmešila u čudu i pružila mu ruku. "Ja sam Singi, Singi Lumba." "Dođi, Singi," rekao je Filippo. "Hajde da nađemo pravu olovku za tvoj crtež." Šetali su parkom i naišli na drvo iz kog su rasle velike olovke. "Izaberi jednu za sebe." "Ali koju, Filippo, kada su sve iste?" "Singi, koju god da uzmeš, postaće prava tek u tvojoj ruci. Ovo je drvo čarobnih olovaka." Singi je uzela jednu i ona je u njenoj ruci zasijala magičnim sjajem. Bila je to baš ona prava olovka. "Izvoli, uzmi papir i počni da crtaš." Filippo je bio nestrpljiv. "Ali šta?" i dalje bila neodlučna Singi. "Singi, nacrtaj ono što je nekome potrebno. Evo, na primjer, vidiš li ono golo stablo? Nacrtaj ono što mu nedostaje." "To je bar lako," rekla je Singi. Čarobnom olovkom nacrtala je ono što je zamislila. Sočno zeleno lišće. Izgledalo je kao pravo. Crtež je bio divan i Singi je bila veoma ponosna. "A kako će to da pomogne stablu, Filippo?" "Ti si, Singi, odlično obavila svoj deo posla. Vreme je da dovršim čaroliju." Uzviknuo je Filippo i iz džepa izvadio frulu. Filippo je gledao u Singino lišće kao u note i zasvirao najlepšu melodiju koju je Singi čula u svom životu. I tada se dogodilo čudo. Listovi sa Singinoga crteža odlepršali su na golo stablo. Drvo je tako dobilo predivnu krošnju. Singi nije mogla da veruje svojim očima. Gledala je u svoju olovku, pa u gustu krošnju, pa opet u olovku i bila je presrećna. Ali kada se okrenula da zahvali dečaku, njega više nije bilo. Filippo je nestao. Singi se iznenada prenula i shvatila da je to bio samo san, ali nije mogla da se seti odakle je tako velika olovka u ruci. "Ura, sad znam šta ću da nacrtam," uzviknula je Singi. Svog novog drugara, Filippa Bibija, dečaka sa planete plavih oblaka.